Evo tu smo, dragi prijatelji, da pokušamo malo koliko god možemo, da se borimo za malo više reda u saobraćaju. Volim vrlo često da kažem da su u ovoj džungli, da smo mi najbolji vozači na svetu. To vrlo često kažem, jer snalaziti se u ovakvom haosu, tu treba, brate, da budeš umetan uz, kaže, turke koji plivaju u saobraćaju, uspevaju da se u totalnom haosu istambulskom snađu, kažu smo mi zaista vešti vozači. Nije toliki haos kao u Istanbulu, ali zaista umemo nekako da sarađujemo, da propuštamo jedni druge, da se snalazimo. Napalili čak bolje, raskrsnica funkcioniše kada ne radi semafor. Međutim, o saobraćenim pravilima i poštovanju saobraćenih pravila budimo realni, ne možda govorimo. Bicikliste vidimo često u gradu, oni su sada ne na tapetu, nego skrećemo pažnju i brinemo za njihovu bezbednost. Oni koriste jednostavno prednost svog elastičnog prevoznog sredstva i jednostavno koristeći tu prednost prave niz saobraćajnih prekršaja. Ovde smo ovog jutra da razjasnimo mnoge stvari. Ja sam minulih dana bio očevidac jednog lakšeg saobraćajnog udesa sa nekom materijalnom štetom i čudom nisam mogao da se načudim. Pričao sam juče scene koju sam video gde osoba sa kapuljačom na glavi desnom rukom razgovara telefonom, levom upravlja i bez mnogo cimanja prelazi, bez uzdržavanja prelazi pešački prelaz sa bicikli, onako odvozi na bicikli, auto naravno koči, za njim udara ga u branik, biciklista odlazi, ljudi ostaju da razgovaraju, ja se iskreno nadam da se nisu svađali. Onda započemo tu raspravu na Facebooku, pa koliko vidim 70 komentara je bilo i juče smo tokom čitavog dana i ovde na televiziji razgovarali o tome, onda sam i ja vozeći posmatrao stvari po gradu i onda skonto da gotovo se nikako ne poštuje saobraćajna pravila. Ali nikako. Naročito kada je reč o biciklistima, je sada kada je reč o vozačima. Ni mi se nismo ubili. U stvari, u sve tri uloge može svako od nas staviti. Nismo se ubili od poštovanja propisa, naročito izvan te crvene zone. Pešaci, koliko sam vidio, barem u centru, prelaze gde stignu i na pešačkom prelazu i van pešačkog prelaza, više na pešačkom. Dakle, jedna šarena slika i zaključak da moramo ne malo, nego mnogo, mnogo više da pričamo o saobraćajnoj kulturi i da podižemo to na viši nivo. Zato ovog jutra moj gost je jedan mladi stručnjak, čovek koji, što rekao jutro, saobraćajne propise ima u malom prstu. Žarko Gligorijević, saobraćajni instruktor, čovek koji ima dugogodišnje iskustvo i kada je reč o predavanju i teoriji i praksi i svemu. Dobro jutro, Žarko. Dobro jutro, hvala na pozivu. Kakav je vaš zaključak? Kako Niš lije voze i kakav je saobraćaj u Nišu? Pa ovako, znači ima situacije razno raznih, to smo svedoci i sami. Naravno, problem sa pešacima, biciklistima, generalno nije to problem od juče, to svake veće grade u Srbiji imaju identične probleme. O tome treba se priča, treba puno da se radi, pre svega na edukaciji i vozača i pešaka i biciklista da bi imali i ole prihvatljivu situaciju za taj saobraćaj. Naravno, ljudi stradaju, trenutak nepažnje je vrlo bitan. Vidimo danas, svi koriste mobilne telefone, slušalice, kapuljače, loše vremenske uslovi, naravno, i zahtevaju neku drugačiju garderobu, ali pre svega je bitna pažnja. Nivo saobraćajne kulture nam je vrlo nizak, znači to je ono što je evidentno. Pešački prelaz jeste pravno pešak zaštićen, ali on fizički nije zaštićen. Stop, odmah da razjasnimo neki stvari, Žarko. O tome se vodila polemika, mogu da vam čitam 70 komentara na mom Facebook profilu, možete sve to da nađete. Ajde da ne prepričavam, samo ću onako, polemika. Koje su obaveze, a koje su prava pešaka na pešačkom prelazu? Ajmo da čujemo. Pešak se približava pešačkom prelazu. Šta je njegovo pravo, šta je pravo vozača? Da li je obavezno zaustavljanje vozača ispred pešačkog prelaza ili nije obavezno? Da li on treba da uspori, ne treba da uspori? Sve želimo detaljno da čujemo. Jasno. Ajmo ovako prvo da krenem jednu stvar. Znači, ovde je u stvari najveći problem koji treba generalno i u autoškoli koje ja radim, se trudimo da budućim vozačima objasnimo da je bitan način odnosa vozača prema pešačkom prelazu.
Znači, ne prema pešaku, nego prema pešačkom prelazu. Pešak, da li će se pojaviti na pešačkom prelazu ili ne, to je već, da kažemo, druga deo priče. Ali, prilaskom do samog pešačkog prelaza, vozač mora da prilagodi brzinu, pre svega kretanja, da se uveri da li ima nailazak pešaka ili njegova namera, čak kaže u zakonu, treba da vidi ili predvidi nameru za prelazak pešačkog prelaza. Tako i treba da se ponaša. Sa druge strane, pešak koji prilazi pešačkom, naravno, on mora da se uveri da li je prelazak bezbedan. Ja vrlo često kandidatim u autoškoli znam i da kažu... Autoškola Stefi, je li Stefi, tako? Da, Stefi, da, naravno. Da pomenemo i zahvaljujemo se njima. Znači, u suštini. I vrlo često ja kandidatima i kažem to, ljudi, vi ste danas pešaci, sutra dan ćete biti vozači. Znači, nemojte zaboravljati pešaka koji se kreće, jer onog trenutka kad mi te mlade vozače, mi smo isključivo u obuci pre svega usmereni na tehniku vožnje, stil vožnje, način ophođenja oko toga. Međutim, negde u toj priči na neki način zaboravimo ove ostale učesnike. I pešake, i bicikliste. Znači, ne kažem da nisu pomenuti, ne kažem da se ne radi o tome, ali nekako ti budući vozači, oni se pre svega usmere na taj saobraćaj, kretanje vozila i to im je u glavnom fokusu. Pešak koji prilazi pešačkom prelazu, to sam hteo da kažem, znači mora biti uveren, mora se uveriti da, generalno može preći pešački, jer na kraju krajeva nije bitno ko je pogrešio ako neko strada. Ajmo sada. Nas su u osnovnoj školi, gdje su imali časove saobraćajne kulture, učili sledeće otprilike. Kada pešak? Učiteljica, instruktori iz policije, pričamo o ranim 70. godinama u jednom obrazovnom sistemu. I to je ostalo upamćeno. Kaže, kada dođeš do pešačkog prelaza, zastaneš i daš vozaču jasnu nameru da želiš da pređeš pešački prelaz. Ali bez obzira na to, pogledaš levo ili desno, sve u zavisnosti sa koje strane prelaziš pešački prelaz, najpre pogledaš stranu odakle ti dolaze vozila, a potom i drugu stranu i kada nema nikog, prelaziš pešački prelaz ili kada su stala vozila. Da, to se generalno ništa nije promenilo. To ostaje tako. Naravno, znači, vi trebate da se uveriti. Znači, ti ne prelaziš odjedno, istrčavaš. Tako je. Jer svaka nagla takva reakcija, ja kažem, opet se vratim, vozači trebaju očekivati pešaka na pešačkom prelazu. Moraju prilagoditi brzinu. Otprilike nekih 45% saobraćajnih nezgoda se desi zbog neprilagođene brzine kretanja vozila prilikom nailaska na pešački prelaz. To je veliki procenat. Da ne kažem, bez malo polovine nezgoda. Ali, vozači moraju da razumeju, s razlogom je ograničenje brzine u naselju 50 km na sat. Svaki kilometar prekoračenja te brzine ili povećanje brzine, mi bukvalno umanjujemo šansu pešaku da ostane živ. Druga stvar, vrlo osnovna, treba ti računa na saobraćajne znake. Ajde sada centar. Centar ga, složit ćemo se svi da vozači uglavnom 99% poštuju pešake u širem centru grada. Tu nema dileme i kao pešak svaki dan sam u gradu i vidim jednostavno. Ali izvan centra je procenat obrnut. Dakle, kada vozimo kroz grad, prvo i osnovno, kao vozač, ja želim da vidim vertikalnu signalizaciju da je uskoro pešački prelaz. I jasno vidljivu horizontalnu signalizaciju. Vrlo često linijo se onaj pešački prelaz ne vidi se, ti imaš vertikalnu signalizaciju, znaš po sećanju da tu pešački prelaz usporavaš, ali nema ga. E, to je odgovornost službe, je li tako? Tako je, naravno. Znači, mora pešački prelaz da postoji i crta na zebra. Sad su počeli da rade ovo plastificirano, pa je duži vek trajenja. Jeste, to je... O tome isto da govorim. Da. Znači, to je jedan vid zaštite i slažem se sa tim, jer ako ne imamo, vozač je danas, to moramo da se složimo, obasipan mnogo stvarima koje mora da prati u toku vožnje. Tu naravno odvlači nam pažnju vozila ispred i pešaci i naravno i bilbordi i sve što svetli to oko nas. Znači, ta rasuta pažnja je vrlo bitna. Ali naravno, ne smemo da zaboravimo da generalno moramo pre svega se fokusiramo na ono što radimo i što se dešava. Pažnja je vrlo bitna, pažnja je vozača, ali pažnja je i svih ostalih učesnika. Ako prosipam pažnju, radim nešto drugo, telefon je zlo. To nismo stigli do telefona. Okay. Evo, sad ćemo jednu situaciju, pretpostavljam da i vi vašim vozačima govorite, evo, posebno povedite računa ako vozite u ulici,
jednosmerna ulica sa dve kolovozne trake i vi ste u desnoj kolovoznoj traci ili u levoj i vozilo do vas staje ispred pešačkog prelaza. Vi ne vidite pešake. Vaša obaveza i vi da usporite, jer svakog trenutka pešak može da pređe na tvoju stranu i da bude vidljiv. Vrlo često u takvim situacijama stradaju pešaci. Prvo vozilo stane, mi vidimo što je stao, ne znam, im prazan prelaz i odjednom naiđe pešak. Naravno, tu se opet vraćamo na onu priču odnosa vozača prema pešačkom prelazu. Znači, čim je tu pešački prelaz, ja kao vozač već moram da imam intuiciju da će se tu pojaviti pešak. Da li će njega biti ili ne, ja to ne znam. Vozilo koje se zaustavlja, parkira, znači, pored nas, šta god, isključuje saobraćaja, naravno nas markira, zatvara nam vidno polje, što je opet problem, znači, uočavanja pešaka. Naravno, kažem opet, nije bitno na kraju ko je pogrešio, ajmo da radimo ono što se od nas očekuje kao vozače. Prilagodi brzinu, pripremi se da se zaustaviš. Ako ne bude pešaka, dodaš gas i nastaviš bezbedno, bez problema. Primer, autobuska stanica, u triangli, početak ulica Obelićevog venca, onda preko puta pumpe malo više. E, tu je autobuska stanica, ispred te autobuske stanice je pešački prelaz. Vrlo često u žurbi, kada stane autobus, mi pretičemo i nikako punim gasom, zato što to moj kraj, sve dok sam bilo incidentnih situacija. Ljudi koji izlaze autobusa, ispred autobusa, odmah na pešački prelaz prelaze. Dakle, poseban oprez. Navodim jedan primjer koji ja poznajem, ali ima ih na desetine. Dakle, autobusko stajalište, ispred je zebra, vrlo često ne vidi, žuriš, stao je autobus, ajde, prestići ću ga jer nemam nikog u susa da mi dolazi, ali postoji mogućnost da vam neko izađe iz sporedne ulice. Dakle, najbolje sačekati da... Da se autobus pomeri sa stajališta, nakon toga, znači, bezbedno izađete ili obratite pažnju tako što zastanete da vidite da li prilazi voza. Znači, tu je najbolje sačekati. Naravno, naravno. U suštini, pravila su jasna, ali uvek da se vratimo, da pustimo, znači, radite ono što je za vas najbezbednije i najbolje. Svakako, gde god smo krenuli, nećemo požuriti ako nas dođe do nezgode, ako neko strada. To je jasna priča. E, sad se desila polemika, za i protiv. Da li je obavezno zaustavljanje vozača ispred pešačkog prelaza? Da li pešak, da li vozač mora da obavezno u gradu, izvan grada, bilo gde zaustavi vozilo ispred pešačkog prelaza ili samo tamo da jasno stoji znak stop? Ajmo o tome. Ne mora da zaustavi, znači jasno je, znači znak stop je obavezno zaustavljanje, eventualno pri svako vizualno uočavanje pešaka, odnosno pokazivanje namere pešaka za prelaz, ja moram da mu obezbedim, znači, pravilnim zaustavljanjem ispred stop linije, odnosno tako da vozilom ne ugrožavam kretanje pešaka. Znači, to je potpuno jasno. Jasno. Nije obavezno zaustavljanje, ali ako vidimo nameru. Apsolutno svako ko je boravio jedan dan i dva dana u inostranstvu, on je bio šokiran situacijama sa kojima se suočavao. Ti si na metar od pešačkog prelaza, na metar, no, na dva metra neće ti stane, na metar do pešačkog prelaza još je stigao, auto staje. I ti naravno požuriš da pređeš i onda nije ti jasno. Ali to je saobraćajna kultura, to je nivo. Da, radit ćemo, radom sam ću. I naši vozači znaju vrlo dobro, jer su meni govorili i pre 10 godina, ja nisam bio putovao sigurno, nemina računići Grčku, Bugarsku, 10-15 godina negde po Evropi, ali u ono vreme, kaže, kamera snima, kamera snima. Ajmo sad otvorimo i tu temu. Da li bi nivo saobraćajne kulture podiglo postavljanje tih kamera? Za sada imamo samo dve raskrsnice pokrivene. Još na, recimo, pet mesta. Pa sad, to bi vremenom pokazali. Mi sada u Nišu vidimo, grad je prepoznao problem sa pešacima, da se razumemo. Izdizanje, denivelacija, prelaza konkretno, označavanje kritičnih tačaka u gradu, postavljanje tih pešačkih ograda, da li će biti nekog efekta, vidjet ćemo vremenom. Ali, opet, ja kažem, to je sve represivna politika kažnjavanja. Mislim, treba se raditi na tome pre svega. Ajde da se vratim... A da li je moguće igde u svetu, Žarko, ajmo realno sad, onako domaćinski, da li je igde u svetu moguće podići nivo saobraćajne kulture bez represivne politike? Ili uvek moramo da krenemo represivne politike? Ja smatram da da. Znači, može. Ja smatram da da. Mi sada, evo, malo pre smo pomenuli, 70. godina kroz školski sistem, obrazovni sistem, imali te
iole dodirnih tačaka sa saobraćajem, pravilima, kulturom. Mi sada smo kroz sistem, evo ja, ajde opet da pričam iz svog nekog iskustva. Znači, meni dođu deca u školi, koje to su najčešće ljudi koji imaju, znači, 17, 18, 19 godina, znači, koji nikada nisu imali bilo kakvih dodirnih tačaka sa saobraćajem. Ne pričam o učenju po modelu. Po modelu kako se ponaša moj otac, majka, tako i ja, znači kako brat, sestra, ja to upijam, društvo i tako se i ja ponašam. Ne znači da je to ispravan način. A treba nekako te ljude već sa prvim danima kada krenu. Mi da se razumemo, kada prohodamo prvi dan, mi smo ravnopravni učesnik u saobraćaju. To što u tom trenutku nismo svesni toga, to je već drugi problem. Ali moramo raditi na svesti, moramo raditi na obrazovanju prvo od, što kaže, od prvog dana kada prohodamo, pa generalno do kraja života, jer saobraćaj je uvek tu prisutan. Da, ajde. Kako? Imali smo situaciju, evo pomenut ću, ja 30 godina pratim. Imali smo jezivu situaciju u ulici Kosovke devojke. Pravljenjem takozvanih ležećih polizajaca, odnosno horizontalnih usporivača brzine, dodatnom signalizacijom mi smo nivo bezbednosti u ulici Kosovke devojke podigli na viši nivo. Jezivo je bilo pre 30 godina to. Imali smo dve teške nesreće, nažalost, na broju 6. Mi smo ponovo duplim semaforima podigli nivo bezbednosti. Imali smo stravičnu sliku stradanja devojke na peškom prelazu kod železničke stanice. Mi smo sa dva semafora ponovo usporili saobraćaj. Takođe, na onom putu Dimitrija Tucovića u Putužačkom prema KP domu imali smo česte udese, sletenje sa puta sa pravljenjem nekoliko kružnih tokova. Da li uvek moramo, i reći još nešto, poštuju se pešački prelazi u centru, ali pešački prelazi izvan centra, evo Dimitrije Tucovića, kad je meni neko stao na onom pešačkom prelazu kod Mlekarski ili Žitopeka? Nikad niko. Izvan te zone, vrlo, vrlo retko. E onda neko ko me prepozna, pa mahnemo jednim drugima, pa kaže, e, gde si, kakav si, i tako to. Inače, ovako vrlo retko. Slažem se. Zašto izvan centra ne poštujemo ta pravila? Samim tim što vozači u centru grada, niža brzina, znate i sami, ograničenjem brzina, postoji više načina regulacije. Znači, da li će to biti kružni tok, semafor, tipa zona škole, zona 30. Znači, samim tim mi generalno vozača na neki način informišemo da tu postoje određene opasnosti. Pešak, biciklista, vozilo javnog gradskog prevoza, pretrčavanje i tako dalje. U smislu tome, generalno, mi trebamo na neki način da se potrudimo da te vozače isto tako, istim tim, ajde da kažem, obavezama obavežemo i kad izađu iz grada. Jer oni smatraju, ja sam bio sad u centralnom području, tu imam najveći broj pešaka, tu je najveća opasnost da će meni neko da pretrči, izleti. Čim ja napustim grad, već tu ima manji broj i manji intenzitet pešaka i to je ono što kaže, ja sam sada relaksiran, ja sada mogu da vozim, a komotnije, opuštenije preću stići. Na kraju krajeva, gužve kroz grad vidite i sami, znači takve su kakve jesu. Čovek, obično vozači uvek žure negde. Znači, u gradu sam se zaglavio, morao sam da čekam semafor, sad sam izašao na nekoj, ajde kažem, komotni otvorenoj deonici puta, sad ću ja da nadoknadim neko vreme. E, tu nastane problem. Nastane problem što kasno se uoči problem, što, opet, vraćam se, odnos, znači, ne poštujemo taj pešački prelaz. Na kraju krajeva, vrlo česta je situacija i to da je neadekvatno obeležen, nevidljiv na kraju krajeva na kolovozu. Znači, po sećanju vozimo i to je ono što... Vraćamo se na tu kulturu, reću o Žarku, iskreno. Ima se mi kolege, a i Boga mi znam ljude koji bi koji ne da ne poštuju pešake, nego nije ne postoji pešački prelaz, da se gasi. Nažalost. Ja sam bio u situaciji da želim da izađem iz auta, da to ne gledam. Bio u raspravi, u svađi x puta. Inače, sebe smatram čovjekom koji se trudi da što više poštuje, maksimalno poštuje, to znaju i taksisti, vozači javnog gradskog prevoza, svuda i na svako mesto ih propuštam, jer je to javni interes. Uvek kažem, taksista krvo zarađuje svoj lebac, uvek ću da ga pustim. Naravno. Činimo i mi to tako. Jedne druge propuštamo. Ako pustiš nekog, računaj da će tebe neko dozgovi da propusti na drugom mestu. Pričamo o toj kulturi. Pa evo, ja pratim onaj Instagram profil Niš noću, pa sam gledao tu i sjajne klipove i stvarno sve pohvale za administratore i ljude koji su to napravili. I tu sam vidio knjažu, postavili ljudi one ogromne ležeće policajce.
za pojedine vozač to bila skakonica. Tako je. Ne znam, razbijete auto, mladi ljudi, noću, razbijate auto. Mislim, meni je ono bilo neshvatljivo. Ja sam to gledao i bio u šoku. Da, vidio sam svakako, ali to je problem. Ajde da sad. Jednom ko je preskočio preko te skakaonice, pod uslovom rečeno, on ponovo neće. Znači, to je ono stvar što kažem. Znači, većina to ne shvati ozbiljno ako to meni ne pravi štetu. Znači, ali, ja opet kažem, zar je bitno ko je pogrešio i ko je kriv ako neko nastrada u saobraćaju. Ajmo da vidimo šta možemo da uradimo svaku pojedinačno da bi nam bilo svima zajedno bolje. Jer da se složimo, sutradan i moje dete i vaše dete i bilo čije mora da izađe na isti taj kolovoz i znači mora da se kreće tako kako po takvim uslovima kakve mi stvorimo kao vozači. E, sada dolazimo do dva vrlo ključna pitanja. Stalno gledamo na sat, ali zaista je tema vrlo, vrlo interesantna i više nego vruća. Na prvo ću, biciklisti dolaze. Dobro. To je kao šlag na ovoj našoj torti. Ali pre toga, molim upotrebu mobilnih telefona. Evo, iz komentara kaže, satrće nas mobilni telefoni. Ja sam juče takođe posmatrao 50% vozača bilo je na mobilnom telefonu. 50% vozača pričam u centru, na jedan ili drugi način, držeći ovako, na ovako ili bilo kako telefon. Jeste, to je problem. Daj, 50% vozača, vidio sam desetak njih možda. A u suštini, vozači moraju da razumeju da svako oduzimanje pažnje u toku vožnje može biti problem. Sekunda u vozilu gde mi ne obraćamo pažnju na ono što se dešava ispred i iza nas može koštati nekoga života. U saobraćaju generalno svaki život je važan i svaka sekunda koju upravljate vozilom morate biti fokusirani na ono što radite, a ne ono što se dešava oko vas. Naravno, kažem opet, evo, ajde da, telefon je problem i u vozilu, telefon je problem i pešaka koji koriste. A ono što ja neki podatak imam da u prošloj godini od 1. januara do 30. novembra prošle godine je izdata 3625 kazni zbog korišćenja mobilnog telefona strane pešaka na pešaku. Na teritoriji Republike Srbije. Znači, to je premali broj i to je definitivno, znamo i sami da generalno može biti drastično veći broj. A vozači generalno i dalje koriste mobilni telefon i tu je možda presuda da se eventualno uradi neki, ajde kažem, detaljnija analiza, možda i detaljnija kontrola tih vozača korišćenja. Mi imamo sporadično kontrole. Znate sami, kada dođe taj 1. septembar, svi znači, pričamo o tom saobraćaju i nekako kada prođe taj period znači, gde su deca ugrožena, mesec, dva već zaboravimo i to je priča koja ostaje opet za neku narednu godinu, opet za neki naredni period. To je ono što je o čemu treba stalno da se priča i o čemu treba stalno da se ajde kažem, radi i razmišlja o tome. Za vozače postoji rešenje, postoji hands-free uređaj, postoji jednostavno u novim automobilima imate mogućnost da se javite. Obe ruke mora da budu slobodne za upravljanje motornim vozilom. Prosta stvar. Dakle, kada je reč o vozačima, postoje mogućnosti i da se javite, ali ruke treba da budu slobodne. E sad, upotreba mobilnog telefona je katastrofa, a kucanje poruka, što je takođe često slučaj, tu smo svi mi ponekad priuđeni, zaustavite auto na 30 sekundi, otkucajte poruku, pa nastavite put, mnogo jednostavnije, ili skrenite na parking, zaustavite auto, završite razgovor, pa onda nastavite. Naravno, nije problem samo, znači, držanje telefona u ruke. Problem je to što vozač u tom trenutku on je fokusiran na to o čemu razgovara. On sedi fizički u vozilu, on fizički gleda ispred sebe, ali problem je što on ne vidi to što bi trebalo da prepozna kao opasnu situaciju, jer se fokusira na neke druge stvari. Fizička barijera u smislu držim ruku na telefona, ne držim na volanu, jeste problem. Ali i ova psihička barijera je takođe veliki problem u takvim uslovima. Tako, znači, dobro, razumeli smo.
Prema tome, što bi se reklo, dok vozimo, to se seća kako je moj tata govorio, najpre zvuk motora prati, kaže, to je najbolji zvuk. Kad si u autu, zvuk motora, muzika lagano, tiho. Ako mora muzika, ali može bez muzike. Muzika skreće pažnju i neki razgovor i neka tema koja je na radiju takođe može da skrene pažnju, ali telefon na mestu broj 1. Zašto je nama pešacima teško kada prelazimo pešački prelaz, ako smo pre toga razgovarali, ispustimo mobilni telefon, pogledamo, pređemo pa nastavimo razgovor. Ne vidim problem, ali ja nisam video nikog to da radi. Pa ima, nije da ne postoji takve situacije, ali do duše vrlo su retke. Nekako smo došli u situaciju, ja kažem, ajde da se vratim na priču tih vozača. Meni, kada vidim pešaka koji drži telefon i prelazi, to je dobra informacija meni da ja mogu, da ja znam da će preći bez gledanja i tu moram imati neku povećanu pažnju i opreznost. Još veći problem ovi Bluetooth slušalice kada ja uopšte nisam svestan da čovek ne obraća pažnju, a nailazi na kolovoz. Naravno, pešački prelaz je namenjen, ponavljam ponovo, pešacima. Međutim, vrlo čest je slučaj gde pešaci prelaze mimo tog pešačkog prelaza, na crveno svetlo, gde su fokusirani na telefon, muziku. Znači, sami znate, stanete u gradskom prevozu pored mlađu osobu, čujete maltene sa slušalica muziku koju on sluša. Na kolovozu on ne može ni da primeti ni vozilo, niti da čuje sirenu, niti da čuje uopšte šta se dešava oko njega, što je veliki problem. Tako da sve to ima, da kažem, svoj dokument. Koja je kaznena politika? Znamo koja je kazna. Recimo, ako policajac ugleda pešaka kako razgovara telefonu, kao, izvinite, molim vas, prekršili ste saobraćajni prekršaj. Da, nije to sporno. Kaznena politika, evo, možemo i da kažemo, 3000 je kazna za korišćenje mobilnog telefona prilikom prelaska preko pešačkog prelaska. Ako se odmah plati 1500? Da, u roku od 7 dana, ali generalno nije to problem. Ajde da ne pričamo o kaznama. Kazna je jedan manji deo problema. Kazna se plati nekome, da se razumemo, kazna nije ista mera za nekome, ne bez problema, platit ću kaznu i to mene ne boli, znači to je prošlo sa tom kaznom i ja nastavljam dalje po svome. Stvar je u tome da ta kaznena politika ima svrhu, da on to više ne ponavlja. Znači, mi ovde već vidimo situacija, o tome već pričamo godinama, znači već zadnjih 10 godina kako trebamo da se ponašamo, ali se tu u praksi ne dešava veliki pomak. To je ono što je problematično. Kazna kao kazna je ili, znači, jedna od mera, ali je stvar, mislim da je bolja mera neka, ajde kažem, pojačana kontrola gde će te vozače destimulisati da se tako ponašaju, gde će pešaka destimulisati da se ponaša sa telefonom na pešačkom prelazu. Ako ste raspoloženi, Žarko, o biciklista bi mogli sada da kažemo onako esenciju saobraćajnih propisa, međutim, da se eventualno za 10 dana ponovo vidimo i govorimo na tu temu, jer biciklisti kao učesnici u saobraćaju, barem u Nišu, zaslužuju mnogo veću pažnju i to je pitanje gde moramo da se osvrnemo na više momenata, od biciklističkih staza, preko odnosa vozača prema biciklistima do samog njihovog ponašanja u saobraćaju. Kako ocenjujete ponašanje biciklista u Nišu? Sa posebnim akcentom na dostavljače. Što kažu ljudi? Kamikaze. Da li su kamikaze ili nisu kamikaze? Znate kako, u suštini opet biciklista u saobraćaju da bi izašao na kolovoz ne mora imati nikakvo maltene predznanje. Znači, dovoljno je da kupite bicikl i vi sutra krenete da vozite bicikl i učestvujete ravnopravno u saobraćaju. Problem, naravno, je nastao još veći, konkretno, ajde da pričamo o našem gradu, sa pojavom ovih dostava električnih bicikla, električnih trotineta. Znači, postoje pravila sada i po novom zakonu, znači, za njih. Međutim, to, koliko ja vidim, se još uvek vrlo, vrlo, da ne kažem ne primenjuje, nego vrlo malo primenjuje. Svaki nagli izlazak bicikliste na kolovoz, presecanje saobraćajne trake na mestima gde ne očekujete izlazak bicikliste je veliki problem. Naravno, problem našeg grada je premali broj biciklističkih staza. Znači, sklonite biciklistu sa kolovoza, neće stradati na kolovozu, vrlo jasno. Može li biciklista da vozi na trotuaru? Biciklista po pravilu, znači, treba voziti biciklističkom stazom tamo gde je ona definisana. Ukoliko ne postoji definisane površine za kretanje biciklista, pravilo kaže biciklista koristi kolovoz, krajnju desnu saobraćajnu traku u širinu od 1 metra puta. Znači,
Ajmo drugo. Da li je biciklista u obavezi da siđe sa bicikla kada prelazi pešački prelaz? Da. O zakonom kaže da je pešački prelaz namenjen isključivo za kretanje pešaka. Dakle, u obavezi je da siđe sa bicikla, pređe preko pešačka. Pre par dana je stradao povređen biciklista kod Stop Shopa, jer koliko sam pročitao... Da, i to sam vidio ja kroz društvene mreže, to je ono patrole, kažu da nije sišao, nego je... Nego je kretao, nastavio kretanje i to što je još gore bez prethodne najave i desilo se da ga je čovek kasno uočio ili ga je uočio. Znači, obavezno siđe. E sad, ja smatram da je legitimno kada reču o biciklistima što naprave slalom ispred semafora i stanu na mestu broj 1. Ma, to nije sporno u situaciji kada vozila stoje. Problem je kretanje vozila, gde, da li ćete vi... Problem je da li taj biciklista dolazi meni sa leve ili desne strane. Problem je da li ću ga na vreme videti u prilikom pokretanja vozila, da ga ne, da kačim, oduzmem, da kažem, to pravo koje ima kretanja. Najčešća pojava koja zgražava nas vozače je situacija da najveći broj, možda ima neki koji poštuje, najveći broj biciklista uđe u raskrsnicu, naravno nije luda, rizikuje svoj život, na to svi računamo. Jednostavno stičem utisak da boje na semaforu ne važe za bicikliste. Pa, to je opet, kažem, to je opet sve od biciklista do biciklista. Naravno, saobraćeni propisi kažu da je osnoven znak. Slažem se, ali to je opet, da kažem, da se vratimo na onu priču bicikliste. Znači, ista je priča sa semaforizacijom raskrsnica, sa regulacijom raskrsnica. Znači, pravila su jasna, ali je stvar u tome opšte ophođenje bicikliste prema tim propisima. Naravno, kažem, ono što sam ja primetio zadnjih godina, dve dana, je najveći problem tih brzih dostava. Naravno, oni ljudi žive od toga što pre dostave tu, ajde kažem, pošiljku, to će pre pokupiti sledeću, ali ne shvataju da na taj način rizikuju svoj život. To je zapravo poenta. To je poenta. Ja uvek iz studije, koliko god možemo, malenko žarko, kažem, ej, propustite te ljude. Nije zgodno na, ne znam koliko, na minus 1, 2, 3 ili sada 5 stepeni odostavljati to hranu i taj novac ja respektujem, ali zamolit ću i dostavljače. I ovo što pričamo, to je u interesu vašeg života. A vozačima uvek kažem, propustite te ljude. Propustite te ljude. S druge strane, ni vozači nekako smetaju nam biciklisti. Pa... Ni mi ne možda kažemo da smo cvećki. Smetaju nam. To je unišno. Ja kažem, Leskovac je grad u kojem su nekako se saživjeli biciklisti i vozači. Postoji neka sinergija, a u Nišu smo u ratu. Ja, pa, znate kako, to je opet od situacije do situacije. Svašta smo svedoci i svašta vidimo na kolovozu, naravno. Takav nam je život, moramo na to da se prilagodimo, moramo mi njih da pazimo, moraju oni sebe da paze, naravno, niko ne ide da povredi drugoga, ali svakako. Dobro, Žarko, sjajan si sagovornik, dugogodišnje iskustvo, svaka čast. Predlažem da se mi za možda dve, tri nedelje ponovo vidimo ili na terenu tokom vožnje, pa iz auta da pričamo o propisima, šta je dobro, šta nije dobro i ovde u studiju. Mislim da ovo može da bude od velike koristi. Ja se i vama zahvaljujem, Autoškoli Stefi, na predusretljivosti i tako. Hvala na pozivu, drago mi je da smo se videli. U nastavku programa, dragi prijatelji, najpre mere, da vidimo šta ima novo. Najnoviji TV katalog je tu pred nama, ali to je samo delić onoga što možete da nađete u supermarketu na bulevaru Nikole Tesle, u Nišautu, a potom Saša Popović, pionir kada je reč o internet rešavanju zadataka za završni prijem. Spreman je Saša Popović i ove sezone, pre 10, možda i više godine, zna on tačno kada je krenuo, smo ga predstavili kada je na internetu rešavao zadatke, objašnjavao, e, sada je Saša postao institucija, tu nema nikakve dileme, uoči najvažnijih trenutka za naše buduće srednjoškolce, pričamo na ovu temu. Pre toga idemo u mere i da vidimo šta ima na ovo.